Postoji nešto što se tek priprema u sekretarijatu protiv mene, o čemu imam pouzdana saznanja i što predstavlja za mene mnogo veću opasnost od ovoga što mi se već dešava. U instrukcijama američke i britanske obaveštajne službe Aleksandar Vučić i Tomislav Nikolić u Beogradu već duže vreme vode kampanju iznošeći tvrdnje da sam naručio njihovu likvidaciju ili da sam dao naloge svoj aktivistima Srpske radikalne stranke da izazovu krvoproliće na njihovim skupovima. O tome danima piše žuta štampa u Beogradu i daju informacije neki mediji koji su pod direktnim uticajima srpskih tajkuna. Verovatno ste upoznati s tim, pošto znam da pratite pisanje štampe o svemu što je vezano za ovaj proces. Šta je suština? Suština je da se u javnosti stvori utisak da ja zaista nekome ugrožavam život. Tanti mi je uključio mikrofon. Excusez-moi, je n'avais pas le microphone. Izvinite, nije mi bio uključen mikrofon. A kakva veze sekretarijat ima sa svim tim? Sa tom kampanjom koja se vodi u štampu i koju vi sada pominjete? Ima veze što se sekretar sprema da tu kampanju koju vode Aleksandar Vučić i Tomislav Nikolić iskoristi za novu odluku da mi se zabrane svi telefonski razgovori i sve porodične posete. Sekretar je to već jednom radio u toku od 7 meseci, krajem 2003. i početkom 2004. Pa je jednom to radio u roku od 2 meseca. Sekretarijat sprema da donese odluku da mi se zabrane sve telefonske komunikacije i porodične posete pod izgovorom da postoji opasnost da ugrožavam živote nekih ljudi. A onda da to bude dodatni argument za zahtev optužbe da mi se nametne branilac, jer ja svakako ne mogu da se branim ako nijedan telefonski razgovor ne mogu da obavim i ako bukvalno nemam nikakvih poseta. To je suština te zavere. Ja nisam nikakav paranoik. Ja sam samo čovjek koji ima ogromno političko iskustvo i koji zna da izvuče zaključke iz određenih poteza u kampanji koja se vodi. A da postoji kampanja, ubeđen sam da ste i vi informisani. Te naložio da padne krv, te naručio ubistvo, te uradio ovo, te uradio ono. To se radi. Svi koji su me do sad optuživali da nekog ugrožavam, nemaju nijedan dokaz da sam zaista nekog ugrozio. Evo, ugrozio sam bezbednost nekog svedoka, tvrdi tužilac. Ma kog svedoka? Albancima su propadali procesi jer su ubijali svoje svedoke. Pa se niko nije uzbuđivao u Haškom tribunalu. Svedoku optužbe u procesu protiv mene nikad dlaka s glave nije falila. Bila je trojica koji su tvrdili neko ih uznemirava telefonom i to toliko neubedljivo da je bilo smešno. Koji je moj interes da ugrožavam nekog svedoka, kad sam superioran u odnosu na svakog svedoka koji se ovdje pojavio? Koji bi to bio moj interes? Ja hoću da triumfujem u ovom procesu. I triumfovat ću. Kada god bude vaša presuda, triumf će biti moj, uveravam vas. Ali vam unaprijed skrećem pažnju na to šta se sprema. Jer ovaj proces nadziru i američka i britanska obaveštajna služba strogo ga nadziru. Zbog njihovih geostrateških interesa na Balkanu, ja sam ovdje već 6 godina. Monsieur Seychelles.